Luzu. Ulušću. U dugi. Omlaza. Turoni. Ajde, raz. Ujde, lozani. Uskne. Uluzu. Ustori. Ujanje, moje milo. Josik, Ermine. Selam, Osku, selam. Dobar, dobar turbo. Što stariji, to bolji. U strani. Evo, ko hoće nam je ješti vola. Uj, da ga ne moli, moli. Oj, stvari, aj. Uluđu. Ajmo gošta. Ajmo. Ajmo gori malo. Ajde. Ajde. Ajde, bolan, ostavi. Viš. Nu. Uzani. Ajde. Ajmo što. Uluđu. Dolazani. Udukću. Ostane. Uluskne. Udugi. Ono, ovdje se neko. Ovdje se neko, simri. Nije, nije, Jaran. Vidit ćemo oko Bogda. Pred nam je. Pred nam je oko Bogda. Uklizat će se mnogi. U strani. Udri, on je moj milu. Udrlo za. Rogom stani, aj. Luzanj. U stori. Čutkne. U dukću. Šta će samim red? Neće da bodu kad kažu da će labetna. A šta je volam vila, samo Bog dragi zna, vidit ćemo. Ja im kažem da će se mnogi još opet, ako Bog da. Ostavaj, oj, on je moj milo. Dogani. Čučka. Junji. Lozanju. Lusku. Ulozanju. Storimo. Umu starani. Eto ga dječki, toliko. Pozdrav od mene, ovo vidimo se ako Bog da. Dok te one ne biram, kogod hoće budu.